mi smo uvek spremni za kad je ovako lep događaj. Tako da, dosta naših kolega i jako se radimo zbog toga. I da, i našu koleginicu, zbog svojeg istaknutelja. Udamo konačno, to nam je jako bilo. Da li ćete možda i vi zapevati? Pa sigurno, ako se ukaže prilika... Nećemo se otivati za mikrofon, ali ako se ukaže prilika, zapevat ćemo. Pa generalno, da ja ne volim istrajna, da... da ima čaricu snagu i Stevanu, da ima istrpljenje i da su istrajni. Da li ste dodali nešto što pa svega? Mislim da je to sasvim dovoljno. Nekako smo se dođe sve više razvoda ne strani, ukolom svake nedelje po jedan. Kako vi obstajete za toliko godina? Koje recept za taj, da kažemo, dugi srećan? Na sramota nas i mi da objavimo, kad već svi objavljaju. Pa recepta nema. Pa rekli smo samo istrajnost, strpljenje i... Mislim da nekako glupo je da ljudima daju neki savjet i da nešto suviše pametuju, ali smatram da se prije svega treba ulaziti u brak iz ljubavi i da negdje, i da postoji tolerancija neka koja je neophodna i u prijateljstvu, u bilo kom odnosu da bi se moglo funkcionisati on na duže staze. Ali prevashodno ljudi trebaju da ulaze u odnos iz ljubavi, jer nekako danas je sve to poništeno i smatram da je nekako banalizovano zato što ljudi iz koristi ulaze i u prijateljstva, a dešava se često i u brakove. I onda... Eto kako trajmo je, vidite. Sada vidite ovo veselje, da li poželite reprizu vašeg vjenčanja, veselja i svega? Pa ne. Iskreno, ja poželim one neke zajedničke trenutke, da ih je što više, da smo sami negdje na miru, drugi su prioriteti. Iskreno, meni je taj dan, kad se sjetim tog dana, bio je jako naporan, jer sam došao iz Banja Luke, onako sa nastupa i... Bilo strašno. Kako da nema. Jeste. Da. Ali generalno... I dan pre i na taj dan. Radimo takav posao da smo... često okruženi ovim veseljima, nama je nekada više nedostaviti neki, hajde kažem, moj intimni trenuci, nego zajednički, neke obične stvari, tako, to je neki a veselja, ajde se drugi vesele, mi smo već svoje obavili. Saša, ove godine u septembru je bilo 15 godina kada ste se prvi put pojavili na sceni Granda i započela ta vaša sezona takođe. Tako je, zamislio da kog sam ostari. Po spisku koji stoji, očigledno je da ćete se večera svi obiti. Kada ste se poslednji put negde okupili iz dvoje sezone svi? Pa ja mislim kad smo radili negde top 12, bukvalo pre nego što smo se onako svi rastali kad je neko krenuo da radi. Ja mislim da je jako, jako, jako dugo. Tako da radujem se. Još jedan razlog više. Ja moram samo da dodam da je njihova grupa jedna predivna grupa koja negdje održava to Mi smo njihovo evergreen zvezda grada. Prijateljstvo i negdje uvijek se lijepo slažu, to je nekako fascinantno. Bez obzira da li neko više napreduje u karijeri, neko manje, nekako su jedni prema drugima dobri i nekako su normalni, što je najvažnije. Hvala vam. Hvala vama, čao.